Preuzimanjem 15 radnika iz Gorice javno-komunalno preduzeće Medijana održavat će u buduće i javne zelene površine na Novom groblju. Zapošljavanjem i 19 radnika parking servisa, javno-komunalno preduzeće Medijana biće zaduženo i za postavljanje klupa i mobilijara. Izveštaj radne grupe o poslovanju Gorice, koja je prošlu godinu završila gubitkom od oko 52 miliona dinara, gradonačelnik očekuje za dva meseca. Odgovornost za funkcionisanje jednog preduzeća jeste na rukovodstvu, a ne na radnicima, i nikada nećete čuti od mene drugačiji odgovor zašto oni nisu napravili takvu atmosferu, takvu klimu, takvu organizaciju. To je problem rukovodstva. Prepodnevni deo sednice u najvećoj meri obeležila je rasprava o budućnosti Gorice, gde je gradonačelnik najviše polemisao sa Branislavom Jovanovićem, odbornikom koalicije Niš moj grad. Navodim argumente da nam je program 500 miliona, da nam je dug Gorice 500 miliona, da toplana ima 800 miliona kredit i Jugorosgasu dugo je 800 miliona, da 100 miliona, 700 miliona Jugorosgasu dugo je. Prema tome mi protiv takve politike imamo, da vodovod Najsus ima 1.600.000 nenaplaćenih potraživanja, 1.600.000.000 Najsus Niški ima, da 1.500.000.000 ima toplana nenaplaćena potraživanja, da su krediti 350 miliona vodovoda. I ostatak opozicije oštro je komentarisao loše poslovanje Gorice i njen menadžment. Tražimo smenu direktora javno-komunalnog preduzeća i smatramo da ove izmene koje su danas rađene, gde se delatnosti menjaju iz jednog preduzeća u drugi, smatramo da one ništa ne rešavaju u ovom gradu, jer vlast u Nišu beže u puni 6 godina da reši problem javno-komunalnog preduzeća. Imam informaciju 26.2. da je poverenik tražio od grada i od budžetske inspekcije da se izjasne vezano za to gde su izveštaji. Epilog čekamo, kada se izjasne znaćemo gde i zašto. Nama je neprihvatljivo da neki izveštaji budu upućeni gradonačelniku ili bilo kom drugom od strane radne grupe i da ti izveštaji negde od pisarnice do finalne destinacije ne stanu. Odbornici su usvojili i predlog o izradi plana detaljne regulacije kompleksa Ardija iznad kasarne na Somborskom bulevaru i u blizini kasarne Stevan Sinđelić, gde će biti izgrađeni stanovi za pripadnike vojske i policije. Ono što je značajno da se kaže da ceo projekat stanogradnje će finansirati država, a obaveza grada jeste komunalna infrastruktura do parcele na koje će se graditi stanovi. Odbornici su podržali izdvajanje 32 miliona dinara za kupovinu vozila za odleđivanje aviona. Odbornik koalicije Niš moj grad Branislav Jovanović izrazio je međutim sumnju u dalji razvoj niškog aerodroma, jer prema njegovim saznanjima resorno ministarstvo traži povećanje aerodromske takse sa 3 na 6 evra. On ističe i da je Ministarstvo građevinarstva i saobraćaja zabranilo Niškoj vazdušnoj luci da o novim linijama pregovara bez njegove saglasnosti. Gradonačelnik Niša Darko Bulatović ove informacije je demantovao.